cattivo. I mediator. Mediator che gladiator. Tako je. Sada ćemo čuti Uroša Ćertića. Uroše, jesu to matori ili proteine tvoji? Naši. Naši, samo jaši. Uroše, dobroveče. Maja i Zvezdan. Dobroveče, večeras Dorčal gleda gori. Nemaju struju Dorčal. Da, imaju centralno grejanje. Tiše! Pa, kada pogledam ovog momka, ne mogu da ne vidim njegovog oca koji je stvarno legenda i svrstan u 50 najboljih plejeva ikada. Po meni on se rodio sa još boljom genetikom. On je igrao neki street basket u školskim dvorištima po ulicama Dorčola i tako često i u mojoj, od braća Baruh do Pero Popović Aga, do braća Ribar. Kao što recimo Vlade Divac igrao u vreme Dream Teama sa najboljima, tako i Zvezdan pripada All Star timu. Ne znam gde su mnogi, mnogi igrali. E da, pozdrav za Jocu, Dorčolca naš koji je ispao prvi. Tako da, po meni, on pripada jednom Dream Teamu kojih ja poznajem većinu tih igrača. Stvarno se izdvojio. Da sad ne pominjem imena, ali ajde, dokazao je da je stvarno pravi šmeker, muškarac. Pre svega što ja cenim, da je veran muškarac i mislim ovo je bilo smešno, ovo je po meni bilo ciljano da se neko drugi tu sabotira, to jest Maja. Ali ajde, pošto ovo gledaju Dorčolci, moram da ih pozdravim i stvarno da im kažem da ih volim. Pozdrav za Dorčo. Pozdrav za Dorčo. Znači, on je pripadao jednom, stvarno. Znači, kao što je Divac igrao sa najboljima, Novak Đoković, on je igrao u tom street basket. Šta da se na zadugu prebaci? Ja stvarno ne zanima sam biografija. Pa šta da pričam o ovim glupim temama, mislim, o ježenju i to. Znaju, zna ko treba da zna da... Ti si ga upozoravao, čuvaj se Maje, čuvaj se Maje. I da je minus 30 da se on ne bi naježio, jesam, zato što... Hajde o tome da pričamo, ne o plejima. Zato što... Nema si ljubomoran. Nemoj da sam. Nego koga sad zanima ta priča? Pa ja sam gledao... Ljudi prebacuju kanal. Ja sam gledao Zadruge pre... Pa čak i Maja priznaje, isprda se sama na svoj račun na ovog čoveka s kojim je bila ovog leta. Pa ne znam, na Zadrugu koja, broj 2, pa 3. Pa 4. Pa 4 isto. Maja je bila u svim Zadrugama osim u prvoj. Pa 4. Tako da naravno da sam ga upozorio da možda nešto tu, ona hoće neku priču da izvuče nešto. I rekao sam više puta da po meni Maji se takvi frajeri, šmekeri, momci sviđaju koji imaju zaštitnički stav, koji su opasni, ne znam, lepi, brate, muževni, a ne samo lepi, rečiti, pre svega... Čekajte, ljudi. Pre svega pravi muškarci verni. Tako da, naravno, da ću da ga upozorim, jer ja njega nisam upoznao 9. septembra i sad, da ne naglašavam više... Tiše gore, dole! Da je čak moja majka mu zna oca i njena kuma išla u gimnaziju, tako da, znači, to je neko poznanstvo od 100, od bukvalno 2 kolena. E, zbog mojih angažmana preko i njegovih... Isto preko. Angažmana i ovde i preko, mi se nismo puno družili, ja se više s Mokom družio, iskreno. Sedeli u insomniji, trenirali na 25. maj i to, tako da... Ne postoji razlog, evo čak i da ga ne znam, da ja njega pošaljem, a on je... Čekajte ljudi! A on je stvarno opravdao... Znaš šta bi sad gledalci pitali? On je opravdao očekivanja njegovih kod kuće i roditelja i njegove porodice. Dobro, Uroše, 20 dana smo tek ovde. Ne, opravdao je čast jednog kraja starog grada, kruga dvojke, gde pravi šmekeri ne varaju... Ljudi, prekinite s pričom! Ne varaju svoje devojke i žene.
I nisu im trofeji da budu lepe. Boga mi ja, s kim se družim, Zorčola, vara i tekako. To su te priče. Nemoj sad da ti pokažem moj telefon, vara i tekako, nego pustite me te priče. Sad kao ne... Ne varaju, varaju zavisno od lokaliteta u gradu. Boga mi. Ti gradski najviše varaju. Boga mi. Devojka u zgradi pored. Boga mi. A žena ovdje kupe stan, devojci kupe, pa pustite. Boga mi ovo... Varaju ali gospodski. Boga mi, ovo je stara garda, ne verujem da to rade. Dobro. Kad su sami, naravno, također kad pogledam u njega, setim se i imao sam čast da Srpsku Novu godinu slavim u Torontu prije 16-17 godina, da je Ksenija Pajčin nastupala pokojna. Tako da, nemam reći da ne bude da ga nešto previše hvalim, ali stvarno mislim da je opravdao. I da, ja se uopšte ne impresioniram životom koji je on živeo. Znači, to što on ima testise veće od pola grada, to je cool. Što je jak, što je hrabar i što je pravi muškarac. Što je pravi muškarac, ali mene taj život, ja bi više voleo da je bio u sportu, recimo, kao ja. Tako da, nisam impresioniran, ali vrlo, vrlo poštujem i to nije uopšte zajebavanje. Ko misli da je zabavljanje, ovaj dečko je jako, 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 jako. Ja ću mu reći ako bude, pustite ga na priču. Znači, jedno jako, jako ozbiljno ime koje uopšte nije palo u senku prezimena svog oca. Dede, vratio se sa krađom Eurokrema, se vratio u ozbiljnu priču. Ne znam ja za krađu Eurokrema. Ne, nisi bio sinoć. Ako Eurokrem vredi 4 miliona eura, onda 5, 10, 20, nebitno. Tako da to su gluposti. Tako da on po meni nije pao u senku svog oca. On je u uličnom basketu dosegao do najvišeg nivoa. Što se tiče Maje, Maja je... Što si promenio mišljenje o Maji? Nisam, ne. Maja je ozbiljan reality igrač. Ljudi, aj samo se utišajte. Proračunata, inteligentna, luckasta, hiperaktivna, blizanac je. Takvi smo mi, znaš ti već ko je blizanac također u ovoj imperiji po imenu Pink. Tako da... Samo pojavom svojom iritira, nabija komplekse. I to meni? Ajde mi slikaj. Također, baca bombe, kompleksa niže vrijednosti, kao ja. Često, vrti se reality dosta oko nje. Tako da... Ali, opet pravi pogrešne izbore. Što misliš, šta je sa njim izbor? Ja ne razumijem da ako... Ne znam, nije treba. Ona je, Marko je vrteo te tri devojčice, ona je njih svo četvoro vrtela. Čim je, kad je vidjela u rajskom vrtu da on nju zapitkuje onako uplašeno, joj šta ću ja ako šta ćeš ti da mi uradiš ako me vidiš da pričam s drugom ovo, ona trebala je odmah da zna. Po meni nije trebala da mu da šansu. Jer kažu da skoro nije, niko nikoga nije ovako oduvao kao na njega. Mislim da više ima strasti i energije između mene i Miroslava Pržulja nego što je bilo između Marka i Maje. Baš prštalo. Ne, od uvek. Pa i između mene i nekih drugih i devojaka i učesnika. Tako da, opet pogrešan za po meni Majo izbor. A šta je njen izbor? Da ne znam. Možda kaži ko je? Šta ti misliš u stvari? Ovdje ti je tako. Neko ko je siguran u sebe, zadovoljan, uspešan... Znači, to je njen. ...i veran, a opet mangup i šmeker. A ne baraba, džukac ili, ne znam, čovjek... Ili, mislim, po meni Marko nije još zreo, jer on hrani svoj ego menjajući devojke, a to uopšte nije šmekerski. Nije on više mali. Nije više mali, ali je jako kulturan u svojim izlaganjima i ne vređa i ne svađa se i ne bije se čovjek. Tako da, ne postoji šansa. Maju, ja stvarno tebe gotivim i drago mi je da opet kažemo jedno drugom dobro jutro. I nije nikad ono da mi nije ponudila klopom. Ja, vrlo je pažljiva. Ja ću uvijek da stanem na njenu stranu kad je u pravu, kad nije, prećutaću iz poštovanja prema nekim zajedničkim prijateljima što imamo i ona i ja i njen otac napolju, za koje neću nikad spomenuti ni napolju, nebitno. Stvarno je gotivim, brate. Prijam i luda je, blizanac je, znači, ali opet pogrešan potez, a ja ne mogu nikad u životu
svog prijatelja iz spojenog sveta, čiji je i otac moj prijatelj da pošaljem, tako da izvini Majo, ali snaći ćeš se ti. Ali Zvezdan je Zvezda i drago mi je da se Zvezdan okrenuo ovom poslu koji je mnogo, mnogo manje rizičan, gde možeš da odeš kao Tamara danas u zatvor na 10 sati i da se vratiš. I evo je Sija kao milion. I evo je Sija kao milion dolara. A ne, a ne. Gledao sam te ceo dan, eto šta je meni. Ono je ipak visoko rizično, mislim da se ne isplati. Čak i da su, sem... Da, nebitno. Tako da nećemo. Majo, izvini, ali jebi ga, vrat. Tebe sam upoznao u backstage-u dok si u Fijakiru broj 1 sedela. Ne mogu, stvarno se znamo, znamo se stvarno. Tako da šaljem Maju.